Nastavljamo naš jutarnji program. Naša gošća ovoga jutra, predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije, gospođa Ana Brnabić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nažalost, uvek govorimo o demonstracijama, bile su i juče ispred RTS-a, nisu znali šta da kažu, čitali su s mobilnih telefona, evo bračni par izdržavanih lica, jedan je uzeo pare za litijum, supruga je uzela pare za zaštitu paradajsa u Srbiji i kaže da je ona politički neprijatelj jer štiti zdrav paradajs u Srbiji. Demonstracije nisu izazvale veliko interesovanje. Nije bilo mnogo ljudi ispred RTS-a. Ali izazivaju zabunu, moram priznati, evo po komentarima i mnogih, i kad kažu apolitičnih ljudi koji zaista žele da čuju istinu, i svi smo mi zabrinuti, vama je to jasno, i mi ovde u studiju i vi sami, pretpostavljam, i niko ne beži od toga da hajde vidimo šta će stvarno biti sutra, jer to je pitanje naš život, ali nas bune ti protesti, demonstracije, jer ono koje poruke koje se šalju su vrlo često kontradiktorne, vrlo često nejasne, pa čak i oni koji misle da je sve to u redu, kada čuju, kažu, hoću čujem drugo mišljenje, da me ubedite, ja ne želim da živim u zemlji koja je... A s druge strane, velika šansa za Srbiju, mi smo propustili sve šanse od pada Berlinskog zida, ovo je nova šansa za Srbiju i očigledno da nekom ne odgovara da Srbija ovu, makar poslednju šansu, iskoristi za svoje dobro. Samo da vidimo šta branimo, to je negde. Da počnem drugačije, pošto je opet danas prvi dan školske godine. Čestitamo, od jutra čestitamo đacima. I meni to stvarno, baš mi je mnogo važno, tako da čestitam i da mi poželim mnogo sreće i da lepo uče, ali i da se lepo druže i da budu dobri prijatelji i drugovi, tako da to mi je nekako najvažnije. Više čestitamo roditeljima, znate, njima je veći stres. Pa dobro, to je istina, i to je istina. Što se tiče ovog protesta i čitave ove priče, ja ću biti zaista potpuno iskrena sa vama. Znači, znam da kao političar možda je bilo popularnije da kažem nešto drugo, da kažem da i ja sam zabrinuta. Ja razumem da su ljudi zabrinuti. Ja to potpuno razumem. I potpuno razumem da su ljude, određeni mediji u ovoj našoj zemlji i određeni ljudi koji nikakve veze nemaju ni sa hemijom, ni sa rudarstvom, ni sa tehnološkim procesima sludeli. A posebno također društvene mreže. I to je pošast i to su sve posledice vremena u kome mi živimo, koje je potpuno ludo, potpuno ludo. Ja moram da kažem da ja lično nisam zabrinuta. Dakle, ja nisam zabrinuta. Ja na svoju sreću imam, rekla bih, u porodici ljude koji zaista mnogo o tome znaju. Moja rođena tetka, rođena sestra mog pokojnog oca, je fizikohemičar. Čitav život je radila u toj struci, radila je na institutu. Tako da ja imam nekog ko meni može, kome ja beskrajno verujem, dakle, ko mi je nekako najbliži na svetu, ko meni iz te stručne strane može da objasni lepo. Pritom, išla sam u gimnaziju u prirodno-matematički smer, da budem sasvim iskrena, nisam baš bila dobra iz hemije, ali se razumem u hemiju nešto. Znam šta je periodni sistem elemenata i znam kako su elementi u tom periodnom sistemu poređeni. I znam gde je litijum, a znam gde su neki drugi elementi. I znam samim tim koliko je litijum opasan, odnosno nije, i koliko su neki drugi elementi kao što je olovo ili cink ili kadmijum opasni. I znam šta smo nekada radili u bivšoj onoj socijalističkoj federativnoj republici. Mi smo se hvalili prirodnim bogatstvima, rudarima. Znam šta danas radimo u Srbiji, bezbedno, tehnološkim procesima koji su decenijima stari, koji su provereni i koliko su oni kompleksni u odnosu na ovo o čemu mi pričamo. Tako da ja nisam zabrinuta. Mi smo decenijama ranije radili u ovoj zemlji, naši inženjeri, naši fakulteti, naši instituti, radili, vadili rude i tehnološki obrađivali te rude koji su stotinama puta opasnije od litijuma. Dakle, ova histerija koja je nastala je histerija koja je delom nastala potpuno veštački. I šta je to što meni pokazuje to? A to je da mi ove godine obeležavamo
tačno 20 godina ovog projekta u Srbiji. 20 godina. Oni su prva istražna prava dobili u junu 2004. godine. Dakle, 20 plus godina, jel? Ali mi smo sada 2. septembar 2024. A 15 godina nije bio nikakvi demonstracija. Ne, ne, Marić, nije 15 godina. 18 godina smo mi taj rudnik i taj jadarit, odnosno taj litijum, samo slavili. Opet, da ne preterujem. 2006. godine, dakle 2004. su počela istraživanja, 2006. godine je pronađen jadarit. Jadarit, opet, zato što je takav mineral, je prvi put pronađen u Srbiji. Onda smo slavili kako je on hemijski najsličniji onome kriptonitu, pa kako smo mi Srbi jači od Supermena. Zato je verovatno, zato smo mi takvi, zato smo mi u inat svetu. Eto, to je naš ponos. Mi imamo tu bogatstvo. Sve je bilo pozitivno. Kad je postalo negativno? I ponos. Dakle, jedva smo čekali da krene rudarenje. Vi pogledajte tada dnevnik, onaj udarni dnevnik RTS-a i 2011. 2012. godine, u doba bivše vlasti, ljudi su pričali, o, ajde samo nek krene to rudarenje, da mi imamo neko radno mesto, da naše deca imaju zbog čega ovdje da ostanu. Dakle, potpuno druga priča. Potpuno druga priča. I još 2020. godine, opet ja pričam ljudi, zato što ja znam iz prve ruke, ja sam bila predsjednica vlade, 2020. godine, Rio Tinto završava prethodnu studiju opravdanosti. Ja kao predsjednica vlade, da bi bilo sve transparentno, Aleksandar Vučić nam je rekao još 2017. kad sam postala predsjednica vlade, sve što radimo, radimo pod jedan u interesu našeg naroda. Srbija je na prvom mestu, naš narod je na prvom mestu, ništa drugo nije važno. Ili je opet od sekundarne važnosti. Ni kazne, ni Rio Tinto, ni pare. I čekajte, ja idem da ne bi bilo da nešto krijemo, da ne... Idem, pritom idem zato što je to tada, 2020. godine, za nas projekat koji je kao sad u Nemačkoj Olaf Scholz, u kampanji čovek ide da obiđe ovaj njihov Zinnwald projekat ili Zinnwald, kako se već izgovara, ne pričam nemački, dakle, ide u kampanji da kaže koliko je to važno, da pokaže odgovornost, da pokupi neke poene. E tako ja idem 2020. da kažem ljudima, da proslavimo zajedno. Odem, obiđem Rio Tinto, ne postoji ni jedna osoba koja se buni. Ne postoji niko ko mene tamo čeka. Nema Nedamo Jadar, nema Kokanovića, nema Petkovića, nema Đedovića, nema nikog ko se buni. Dakle, ja idem, obiđem Rio Tinto, pričam sa našim inženjerima geologije, odemo tamo, dam izjavu, odem odande u Loznicu, u gradsku skupštinu, imam čitavu preskonferenciju, ljudi, 2020. godina, ni jedno pitanje, ni negativno, nikakva zabrinutost za životnu sredinu. Nema, nećeš kopati slične stvari. Ma ne, nego što pre da krene. Ajde, kačite. Dajem čitavu genezu projekta i dajem dinamiku za budućnost. Nikom ništa. Svi praktično govore još 2020. A man, koliko ste nesposobni. Što to nije krenulo. Tako je, što nije krenulo. Je li u nacionalnoj strategiji koju je usvojila Demokratska stranka koja je vodila vladu 2012. godine, dakle premijer Mirko Cvetković, u nacionalnoj strategiji za pametno korišćenje, održivo korišćenje naših resursa bilo da je litijum naša najveća snaga, naša najveća prednost, naše najveće bogatstvo i da ćemo do 2020. godine da otvorimo rudnik i da ćemo već tada proizvoditi litijum. Dakle, i rudnik i fabrika za preradu litijuma. 2020. godine. Dakle, 2012. da ćemo do 2020. Dakle, bukvalno su svi veće meste, bre, nesposobni ljudi da ne možete veće. A šta je bilo? Mi smo sve to vreme gledali kako da kontrolišemo te studije o proceni uticaja na životnu sredinu pod jedan i pod dva, ovo što Marić priča, znam na šta cilja, pod dva je bilo da nećemo izvoziti sirovinu, već da ćemo naš litijum da koristimo za bogaćenje srpskog naroda, svih naših građana i da ovde bude čitav lanac proizvodnje. Kada je to Aleksandar Vučić rekao, krenulo je... Demonstracije. Tako je. Hoće da otvori u Srbiju. Dok mi nismo uslovljavali bilo koga da nema izvoza sirovine, sve je bilo mirno. 18 godina.
Dakle, sad se opet vraćam na onu prvu priču. Dakle, ja nisam zabrinuta. Ja znam da mi to umemo, da mi to možemo, da mi imamo fenomenalne fakultete, da imamo fenomenalne naučne institute. Pričala sam sa brojnim ljudima iz struke koji su rekli, ljudi, o čemu pričamo? Ali o čemu mi pričamo? Pa litijum nije opasan. Znate vi kada, šta smo mi radili? I šta, kakva mi znanja imamo? Dakle, ovo je potpuno... Pritom, zamislite, od svega toga što smo mi radili, kad vi pogledate Bor, da je grad nastao na rudniku, da kada pogledate Majdanpek, kada pogledate koliko ti ljudi to cene i od ovih protesta, najmanje ljudi ste vi imali u Boru. Ti ljudi od toga žive. I kada pričate sa Institutom za rudarstvo i metalurgiju iz Bora, oni ljudi kažu, pritom smo mi, prvo, mi živimo od toga rudnika. Drugo, od kad je Xi Jinping došao, mi smo prodisali. I od kad je čisti vazduh, od kako je počela proizvodnja Kineza. Ali vi imate, dakle, šta smo mi sve radili? Gde čitav niz naših stručnjaka kažu, aman ljudi, pa dajte, nemojte, mislim da ovako unižavamo i našu nauku i naše inženjere, da mi pričamo jedini, ema, ovo je nemoguće, mi ćemo sve da zagadimo. U Boru je otvoren rudnik. Naši rudnici uglja su svi otvoreni rudnici. Pa od toga živimo, od toga imamo struju, od toga smo imali grejanje ljudi generacijama. Ovo je zatvoreni podzemni rudnik. Dakle, može da se nastaje poljoprivreda. Sramota je ovo što nam rade u Srbiji. Sramota je. Vi ne možete, ja pričam, sad su bili Francuzi, oni spremaju također najmanje jedan rudnik litijuma. Pričala sam sa ljudima u delegaciji predsjednika Makrona tokom te svečane večere. Njima je rudnik litijuma projekat od nacionalnog značaja, proglašen od strane države Francuske. Ja pitam, jel imate proteste tamo? Oni kažu, nemamo. Zaista imate neke pojedince da pričaju, neke ekološke aktiviste, ali nije to problem kod nas. Nemate ovakve proteste kao što imate u Srbiji. Zato što ti ljudi znaju koliko je to važno za Francusku. Nemačka. Nema ni u Nemačku. Znate, vi imate Šolakove medije koji nas 2 mjeseca ubeđuju. Ja 2 mjeseca pričam, Nemačka će rudariti litijum. 2 mjeseca nas ubeđuju da neće. Ja pokažem i za projekat Vulkan i za projekat Zinvald. Pokažem sve podatke, oni ih ignorišu. Izađe državna sekretarka u Ministarstvu privrede Franciska Brantner. Kaže da Nemačka će rudariti litijum, mnogo smo uložili i u tehnologiju da vidimo kako to može najbezbednije da se radi. Oni uzmu, obrnu njene reči i kažu, ne, evo Nemačka nam objašnjava zašto neće rudariti litijum. I šta sada? U sred kampanje Olaf Scholz, kancelar Nemačke, ode u Zinvald i kaže, evo, ovaj projekat je projekat od apsolutnog prioriteta za Nemačku zato što je ovo pitanje naše nacionalne bezbednosti. I šta sad? Ja moram da čitam ovako što ste lagali ljude 2 mjeseca. Što bi rekli, onako glas naroda, jel bi pitaju i nas, misleći da mi nešto znamo više, neke tajne državne vezano za to, kaže narod ovako, kažu, ali sve to u redu, ali što kopaju samo kod nas? Što ne kopaju bilo gde drugde, pored činjenice da jedarit postoji samo u Srbiji, ali to malo... A nekom je u interesu... Kažemo litijum. Da, oni kopaju pre nas. Oni dolaze nama da čestitaju, da kažu bravo, vi ćete svi da se zatrujete, da nemate vode, šume, zelenilo. To ćemo raditi kod vas, uzimat ćemo litijum, baterije, sve što je potrebno, kod nas nećemo. To je prva tema. A to nije tačno. Mnogi bi možda i poverovali stručnjacima, kad neko kaže da je struka vezano za opasnosti, do trenutka, iskreno, i sama sam poverovala u mnoge prosto teorije i teze, kad kažu, pa otkud ja znam, ja sam glumica, ja nisam to školovana za to, neko stručan mi je rekao, ali onog trenutka kad mi se pojavila sumnja je, a i sve to zato što je Aleksandar Vučić vlasnik 2/3 Rio Tinta. E, tu je nastao mala dilema oko činjenice
o čemu se radi, gde je tu politika, gde je istina, gde je nauka i gde su interesi. I onda smo shvatili da je to napad na Vučića, ne na litijum. Ne na... Mislim, ali je on zaista vlasnik Rio Tinta? Ali ovo je apsolutno napad na Aleksandra Vučića. Dakle, da vam kažem. Mislim, nažalost, znači, ali to te laže, misle da je on vlasnik, on je valjda, ne znam, tamo ima londonski Rio Tinto, pa je Aleksandar Vučić je vlasnik 90%, a 5% sam ja i 5% Siniša Mali. I tako je, jeste, priznam. Ovo, ljudi, ba, najte, molim vas, ali nemojte da vređate inteligenciju našeg naroda. Dakle, to ko u to može da poveruje? Ali kako mi nismo bili vlasnici toga 2001. godine kad su oni došli u Srbiju? Kako mi nismo bili vlasnici toga 2004. godine kad su oni dobili prva istražna prava? Kako mi tad nismo bili vlasnici toga? Pa da nismo. Gde je tad bio Aleksandar Vučić? Bio opozicija, pa su mu dali kao opoziciji da bude, jel? Najomrženija opozicija je bio. Pa dajte, molim se. Pritom, tu se lako proveri. Mislim, odete tamo Rio Tinto, ipak, mislim, ipak kompanija koja je izlistana na berzi. Mislim, možete proveriti ko je iza toga. Mislim, gluposti. To je isto kao kad mi Miroslav Aleksić u skupštini čovek kaže, vidite kako je završio portugalski premijer, uhapsio ili su ga zbog korupcije Rio Tinta, čovek danas predsednik Evropskog saveta, taj je, Antonio Košta, predsednik zamenio Charlesa Michela. Znate, ja kažem, ali čekajte, ali zašto vi lažete toliko ljude? Pa vi mislite su naše ljude budala? Pa da ste lako izmanipulisati, naravno. Pa li možete jedan dan, dva dana, vi možete, ja znam, oni mogu da uspore Srbiju. A naši ljudi nisu ni glupi, ni nepismeni. Na kraju će doći do toga da će naši ljudi znati šta je istina. Ali znate šta će da bude posledica toga? Jedina konsekvenca će biti što ćete vi usporiti Srbiju. Već ste usporili. Mi smo mogli da budemo prvi. Mi smo mogli da budemo prvi. Mi danas ne možemo da budemo prvi. Pre nas će sigurno ići Finska, koja rudari litijum i koja je već krenula da kopa svoj rudnik. Pritom Finska koja je po svim onim rang listama četvrta zemlja na svetu u standardima zaštite životne sredine. Kopa litijum u otvorenom rudniku, na otvorenom kopu. Toliko im je litijum važan za nacionalnu bezbednost. Ljudi, gde meni kažu Šolakovi mediji, ja kažem evo oni idu prvi. Čeo objavim čitav film o rudniku litijuma u Francuskoj. Krenuli ljudi već da grade fabriku za preradu litijuma. Meni na Šolakovi medijima odgovaraju sutradan, kažu, Ana Brnabić bi morala da zna da ni jedna studija o proceni uticaja na životnu sredinu nije do danas odobrena. Pa kako vas nije sramota da lažete? Ja idem na Google search za rudnik litijuma u Finskoj. Je procena, studija o proceni uticaja na životnu sredinu odobrena 2022. godine. Onda kad su nas zaustavili. Dakle, Finska sigurno ide prva. Nakon Finske ide Nemačka. Nemačka ima dva. Jedan način dobijanja litijuma iz geotermalnih izvora, koji je kudi kamo prilično opasan zbog opet podzemnih voda, da ne pričam, opet nisam stručna. Dakle, sve sam čitala. Pa evo, ako nije istina, i drugi iz Stene, to je taj Cinvald koji je, to je sad koji je posetio Olaf Scholz. I slušajte, Nemačka gradi postrojenje za preradu litijuma. Ovi što nas pričaju da će postrojenje za preradu litijuma, ne kažu oni rudnik da će nas zagaditi, nego postrojenje za preradu litijuma. Zahvaljujući tom postrojenju kažu, bit će sumporne kiše, bit će, deca će se rađati sa anomalijama, deca će imati dve glave, mi ćemo svi umreti od raka i tako dalje i tako dalje. Postrojenje za preradu litijuma u Nemačkoj se gradi u industrijskoj zoni u Frankfurtu, koja je 15 kilometara udaljena od centra Frankfurta, 8,2 kilometara od njihovog frankfurtskog aerodroma. Ali 15 kilometara od centra Frankfurta, pa čekajte, što vi mislite, da su Nemci budale, da su ludi, da hoće da se njihova deca rađuju sa anomalijama, da hoće da zagade svoje vode. Pa da li ste vi uopšte ljudi normalni i šta mi pričate? I što služujete ovaj narod? Samo da Srbija ne bi iskoristila svoju šansu? To je sada upravo, mi sada delimo struku i političku igru i mi sada upravo sa vama pričamo o političkoj igri i do toga da dolazi do građana, do zabrinutih građana koji kažu aha, sada ne razumem se u hemiju, ne razumem se u rudarenje, ali postoji li opasnost za to, a oni kažu oni će sve to da prodaju.
i da uzmu pare i da odu, da ćete vi svi kolektivno da se odselite iz Srbije koja će ovdje da ostane pustoš. E to je sada taj moment politike sa kojima možemo pričamo, jel ovako, jer kao što kažete, niti sam ja stručna, niti se vi stručni, ima ko to se bavi strukom, ali kada govorimo o ovom političkom momentu, je li to zapravo moguće izvesti da vi svi kolektivno prodate Srbiju i odete i negde živite, ne znam, u Nemačkoj koja je zdrava. Samo mogu neozbiljni ljudi da smisli. Ali pod jedno, ja stvarno mislim da, ako išta, ja mislim da svaki pojedinačni građanin u ovoj zemlji zna da Aleksandar Vučić neće napustiti ovu zemlju. Dakle, budem sasvim iskrena, da li meni veruju, ne veruju, i ovako i onako. Da li nekom drugom veruju, ne veruju, ovako i onako. Ali Aleksandru Vučiću veruju. I znaju da on neće napustiti zemlju. Čovjek ima troje dece. To troje dece njemu odrastaju u ovoj zemlji. Koje treba da imaju svoju decu. Ta deca će sutra imati svoju decu. Tako je. Dakle, nemojte ljudi da se igramo. A čekajte, pa šta sad? Šta, mi ovdje nemamo prijatelje? Nemamo rodbinu. A šta ćemo, jer prijatelja da povedemo sa sobom? I rodbinu ćemo isto povedemo sa sobom. Koga ćemo još da povedemo iz ove zemlje sa sobom, a onda ćemo nju da uništimo? A čekajte, ne razumem, ako su sumporne kiše, a šta se one zaustavljaju, taj oblak se zaustavi na granici između Srbije i šta, Mađarske, pa ne ide dalje u Evropu, jel? Pa će Evropa nama da dozvoli da mi pravimo ovdje sumporne kiše, pošto oblaci idu ovako u okviru naše granice i ne prođu dalje, jel? Jel mu kaže, Evropska unija kaže, oblak stani, stoji, ne može, ti si sumporni oblak, ne može da prođe. Ljudi bre, pa ko u to može da poveruje? Ali evo, ja opet juče sam rekla, tim protestima, gledam šta ti ljudi pričaju. Gledam šta pričaju i da budem sasvim iskren, evo dajte, evo postavila sam pitanje. Danas je 2024. godina. Recite mi, prije 10 godina, 2014. godina, koliko je postojalo od ovih udruženja ekoloških, ekostraža, ekoloških ustanaka, ekološkog ovog i onog, zeleno-levog fronta, koliko ih je postojalo? Nije postojalo. I kad je plaćeno, oni postoje. A čekajte, šta je tad bio vazduh u Srbiji bio mnogo kvalitetnije nego sada? Vode su nam bile mnogo čistije. A ne, moram vam priznati, ne imamo odgovor na to. Kažu, ne, nego tada nismo bili u situaciji da vodimo računa o vazduhu i o zemlji. Borili smo se za osnovno elementarni život, za zapošljavanje, za plate, za nešto. Nismo mogli da razmišljamo o vazduhu. Tako je, tako je. Ali nek put jedan bilo bi fair onda da kažu, pa da, dobro, sad smo makar dostigli taj stepen razvoja, što sam ja govorila, pa su me svi pljuvali, pa dobro, sad smo makar dostigli taj stepen razvoja da možemo da brinemo o životnoj sredini. 2014. godine, 2010. godine, 2008. godine, samo je bilo 3 puta lošije stanje naše životne sredine. Zato što mi danas imamo neka postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mi danas imamo neke filtere na našim termoelektranama, nismo završili sve, ali neke imamo. Mi danas imamo neku železnicu, pa ljudi manje putuju u kolima. Samo ako uzmete koliko smo izduvnih gasova, emisija štetnih gasova spasili brzom prugom između Beograda i Novog Sada, pa je nešto bolje. Koliko smo divljih deponija mi uklonili, sanirali, pa evo pogledajte deponiju u Stanjevini u Prijepolju. To nam je bio u fokus, sećam se kada sam bila premijer. Evo, prošao sam pre dva dana i nema je. Ali je bilo 65 godina i niko se nije bavio time. Niko. Ali 2014. godine, kada je Aleksandar Vučić postao predsjednik vlade, neko se time bavio. Neko je tada razmišljao o vazduhu. Znate zašto? Zato što je razmišljao o životu i životnom veku ljudi. Pa čekajte, 2014. godine Aleksandar Vučić, predsjednik vlade, doba fiskalne konsolidacije, mi štedimo na svemu, on krećemo da gradimo postrojenja za odsumporavanje na našim termoelektranama. Zbog čega? Zbog čistijeg vazduha. Zbog čega? Smo nešto ekološki osvešćeni. Pa nešto jesmo, da budem sasvim iskrena, ali nam je mnogo bitnije bilo zdravlje ljudi. I mi ulažemo i od tada preko 600 miliona samo u filtre za odsumporavanje. Pa što je to neko radio pre? Ne, nije niko. A čekajte, čišćenje divljih deponija, kad smo mi krenuli da čistimo divlje deponije, nije bilo ekoloških ustanaka, pokreta, ekostraži ili bilo čega. To smo mi radili zato što smo odgovorni. Dakle, vi ne možete danas, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, kanalizacione mreže,
Vi ne možete danas da kažete nama da mi ne mislimo o životnoj sredini, zato što mi imamo dokaze da smo u to ulagali dok nije postojalo ekoloških udruženja. Ono što je apsurd je da su najglasniji oni koji su upravo 2004. godine doveli Rio Tinto u Srbiji. Ljudi, ali ja, evo, je, dakle, za kraj, ja ću vam reći opet logika zašto, kada se opet uključi, ne mora znanje. Ja iz ličnog iskustva, zašto me čitava ova priča toliko nervira da zaista svaki dan moram da reagujem. Ovi koji su danas opozicija i koji se prave da su zeleni, to su Demokratska stranka, Demokratska stranka Srbije i njihovi sateliti. Dakle, kada sam ja bila pre nego što sam se uključila u politiku na poziv Aleksandra Vučića, bila sam i konsultant i onda sam vodila jedan zeleni projekat, recimo Vetropark. Tada su ti isti ljudi, Demokratska stranka, Demokratska stranka Srbije, pričali, to je bilo do 2012. godine, pričali, ajde, ma šta će nama ta zelena energija, mi imamo naš lignit. Imamo naš lignit. I nismo dali da uopšte počnu da se grade postrojenja koje koriste obnovljive izvore energije da bi mi imali zelene kilovate. E, mislite da su ti ljudi odjednom postali osvešćeni za zdrav vazduh, za čist vazduh? Ja sam tada, i to može da se ja sam tada kao čovjek iz privrede, osoba, žena iz privrede, pričala koji su eksterni troškovi naše proizvodnje iz termoelektrane. Nisu hteli da čuju. Onda je došao Aleksandar Vučić, 2014. postao predsjednik vlade, prvo nam smanjio feed-in tarife i rekao možete vi ovako. Možete i ovako, sa manjim feed-in tarifama, sa manjom cenom, da ne bude to veliko opterećenje za naše građane, ali svakako je dobro za Srbiju da ima zelene kilovate zbog zelene tranzicije koja nam je važna. I evo, prvi zakon koji je dozvoljavao, to je usvojen 2014. godine. I sada ovi koji su pričali, a šta me briga za vazduh, su veliki, jel, zeleni osvešćeni, a Aleksandar Vučić, koji je prvo smanjio te cene, onda dozvolio, je čovjek koga baš briga za životnu sredinu. Sramota je sve to što se dešava. Mi vam se zahvaljujemo. I mi moramo se borimo razgovor. I iznova, evo, negdje odgovarate da, opet kažemo, neka pitanja za koje mnogi smatraju, pa neće sigurno što bi odgovarao na to, to je nekako logično, nije logično, moramo postavimo pitanje i moramo da odgovorimo. Dan i noć, spremna i hvala vam na to. Hvala vama, a ja ću nekako, evo, da sumiramo ovaj možda razgovor i da našim gledalcima, evo, otvorimo vidike da donose nekako svoje neke zdravorazumske odluke i svoje razmišljanje, svoje znanja političarima, da gledamo njihova dela, stručnjacima, struci, da slušamo njihovo znanje, a onima koji su tu, da kažemo, plaćeni iz raznoraznih interesa, da pratimo prosto malo i te puteve i da shodno toj, da kažemo, tom trojstvu donosimo neke svoje odluke, da znamo šta nam je činiti i šta je ono što je najbolje za nas, a svima je u interesu da svima bude najbolje. Hvala vam najlepše. Hvala.